Ej, moj Brajo. Evo, još jedan pesten. Jel to moja najdraža slavljenica? E, Dance moja. Sretan ti tvoj 80. jubilarni rođendan. Zdravlja, a onda sve ostalo će biti. A jesam te ja prvi čestitar, ha? Ma prvi i zadnji. Slušaj, iđen ja prije uteć nego što se ovi moji dignu i počnu sa slavljima i onim onadama i običajima glupi. Šta nećeš biti u kući? Normalno da neću. Iđen se ja lipo javit Stipanu. I onda iđen na ćevape u Sinj. A jel ti se ja mogu pridružiti? Šta, voli si tu? Došla sam zbog jedne prijateljice u Sinj. Ma evo mene začast na groblju. Ješ čuje? A jesi pravu mustru naša. Ne tu, ženo Bože, daj mi drugu neku. Šta drugu, mislim, ne razumijem. Pa ne mogu u novoj košulji ložiti vatu. Pa dobro, nisu, nijedna nije stara, ja te svaku malo pročistim ormar, Bože. Šta da ja tebi sad pročistim kuvač? Joj, daj molim te. Šta je, treba čuvat za muzeja, po Bogu dragom. Evo, ova ti je dobra, ima fleku tu koju ne mogu skinuti. Dobro, kada počnem peći? Pa ne znam, mislila sam da negdje do podne sve bude gotovo. Tetka će se onako kada ustane otići na groblje i onda ti možeš naložiti vatru. Čekaj. Ma čekaj, šta prtaš sad po meni? Pa zato što kad se sagneš pola guzice ti izleti van kod da si neki kamionđija pusti po me dragom, ne znaš se utrpati. Ne stidim se ja svoje guzice. Ajde, pusti me na miru. Tata. Tata. Aljoša, gotova, zdiži se. Aj, daj, jesi moraš ti toliko derat. Glava mi puca. E, baš se pitam od čega. Aj, ovdje se sret, moramo ići do Maslina, ovdje te salate, pomoć oko pripreme. Pa, moram ja. Ivki je rođendan. Daj, Lara, stvarno, ne mogu. Nije mi uopće do slavlja i samo ću svima pokvariti da postoje. Dobro će ti doći. Odi se tušnut, ja ću ti donijeti kad ćeš obući. Dobro, dobro, dobro. Ajde, uzet ću šta treba. Idi, doći ću. Sigurno? Da. Doćeš u pristojnom izdanju. Da, da, dobro, da, u najpristojnije. Dobro, Bože, sam provjerajem. Ponesi tu salatu, ja ju neću nosit da Ivka ne skuže do ručka. Hoćem se dobro, raditi. Dobro, ajde. Dobro, duša. Aj, bok. Vinkecka, i vredni smo malo, a? A, jesmo, jesmo. A di ti je čača? Šta je li, dalje glumi mrtvo puvalo? Kaj misliš? Dobro, će li se on dizati iz tog kreveta ili će ležati po cijele dano? Će li pomoći? Rekao je da će doći, to jest obećuje, pa ćemo vidjeti. A gdje je slavljenica? A ne znam gdje je otišla, ja mislim na grob. Na svoj rođendan. A na rođendan. Pa, znaš da ona mora ići na groblje, javiti se bratu. Kad će se vratiti? Ne znam kad će se vratiti. Tek je dan počeo, vratit će se. Dobro. Nišir me bijet unutra, ali treba Jadranki kaj pomoć. Ajde, molim te i reci Jadranki da za jedno 15-20 minuta iznese pekuva. Dobro. Tetka, sretan ti rođendan! Nema je. Pomoći to. Zar je opet otišla? Pa ne znam, pobjegla nam. Možda nas je skužila. Ajde, da ćemo joj kasnije pomoći. Ajde. A smijem li ga barem staviti u svoju sobu da ga ona ne vidi? Moraš, ljubavi, aj.
Evo, je li ovo dovoljno tanko? Ma dobro, kako ti paše. Važno samo da ima kruha, ne do Bog da ga nestane. Sve, da, Dalmoš i Marija, to je moj stari obožava. Samo sa špagetima kruh jede. Evo, Vinko, samo što sa pitom ne jede. E, Lara. E, nema tetke. Ozbiljno, pa bit će na groblje otišla. Ne bi rekla da je samo to. Mislim da je skužila šta radi. Ma nemoguće, pa baš smo bili oprezni. Pa valjda nije. Ne, ne moš njoj ništa sakrat. A kaj ćemo ako je skužila? Pa ništa, nastavit ćemo s pripremama koji do sad. Ma, pojavit će se ona kad tad. A ne znam. 100 puta je rekla da ne želi ništa. Možda smo trebali poslušati. Braj. Sve je otišlo džavu od kad tebe nema. Eno, sin ti se popio. Nevista ga ostavila. A Boga mi i čer ti hoće uteći iza glavu. Ivka, a ne moraš sve gledati tako negativno? Pa ne mogu čovjeku u oči lagati. Ivka, nisi ti samo bila bliska sa Stipanom. Ja Stipana poznajem u dušu. Bio bi ponosan na svoju djecu. Divni su to ljudi. Mm. Ajde, daj, sve će se to posložiti. Ma kad? Kad za mog 100. rođendana, jel? Ajde, biži, molim te, Dance. Znači, nećeš biti u kući za rođendan? Ma neću, ja ne volim rođendan. Ja bi najrađe od ti dan prispavala. Zašto? Zašto ti postavljaš toliko pitanja? Ma eto, zato što me to zanima. Pa eto, zato. Ja ne volim kad trču tamo oko mene, pa u ostalom znaš. Neću slaviti, nisam slavila od kako je on umra i neću slaviti dok sam ja živio. Eto, to sam rekla. I šta ću slaviti? To da me vata iši ili da ću za koju godinu biti gluva i slipa i sa šćapom odar. Pa reciti meni, je li to za slavljenje? Ajde, daj, nisi ti još za to. Slavi se tvoj 80 i u ostalom što si ga doživjela. Evo vidiš, a Stipan recimo nije. E pa vidit ćeš ti za koju godinu. Boga mi pa nisi ti puno mlađa od mene. Neće ni te biti do slavi. Ivka, priznaću ti nešto. No čujem. Ja sam u Zagleve došla samo zbog tvog rođenja. I šta ti misliš da ja to ne znam? Pa ja sve znam. Zna i to da oni moji eno, pripremili su peku tamo, pa namisli kolača, ma svakakve cirkuse. No kako ti to znaš? A kako, neću znati, ja vidjela jučer kad su cipali drva, eno tamo sve naslagano. Joj, meni, pa ja sve znam. Znači ti si vidjela koliko su se oni potrudili i svejedno nećeš doći? I vidjela sam i čula kako govore o tome, ali ja neću doći i rekla sam ti, ja ne volim rođendan. Neću. I gdje ćeš se? Pa što gdje ću? Ja sam bila sad lipo na groblju, a sad idem u Sinj, iđem na ćevape i odaću tamo cijeli dan dok to sve ne prođe. Eto, tako ću ja. A ti možeš sam, iđem ja, brajo moj. Ako ćeš sa mnom, možeš odmah, ako neš, eno, idi, znaš gdje je kuća, pa slavi. Ajde, Bog. Ajde, čekaj, Ivka. Če je ona do sad? Ma zadržala se na groblju, ajde, ko da ne znaš. Ma ne vjerujem ovoliko, pa već bi došla da je išla na groblje. Dobro je, Jadranka, nemoj paničariti. Kad dođe, dođe, bogati, šta sad? Mislim, ručak će biti gotov, ljudi će početi dolaziti. A dobro, vratit će se kući, mora doći, šta? A ne znam, Matija mi je napunila glavu da nas je skontala i da je pobjegla. Daj, pusti Matiju. Ako ne dođe za ručak, doće za večeru. Šta sad? Ješće peku za večeru, peka se ne može ispod luga oladiti, jel' tako? Dobro, daj meni jednu, molim te. Evo, to ti je pametno. Jer ako ti budeš nervirala, neće ona zbog toga ranije doći, jel' tako? Ah, blago meni s tobom. Šta nose ovi? Pa dim te jebo nije pir. Koliko si toga naručivala? A Bože moj, pa nećemo biti sami, doće ljudi, šta? A e, bolje da budemo sigurni. Pa da. Šta je, šta me gledaš? Već čita misli ko je mene zva, jel? Pa kad mi čitaš misli, šta si došao? A taj Vinko. Šta Vinko? Koga je zva? Pa kako? Sudbina, sudbina. Ne možeš mi više ništa, sad sam opet zaručni.
Kakve si pameti, bit ćeš zaručnik cijeli život. Treća sreća, punac. Šta ste se stvarno zaručili? Ma nismo još, ali sigurno će vratiti onaj prvi prsten. Pa čestitam, ajde da i vi konačno stanete pred oltar. Je, baš smo se uzbudili zbog toga. Pa dite im skoro iđe u školu. Pa? Jeste li vidjeli janjetinu, je li dobro? Da, vidjeli, već sam zakinio paprčnjak. Maznio si Ivki paprčnjak, je li? To što znam da smin, jer smo Ivka ja već duže vrimena u ljubavi. A zna ja da me i ti voliš, neš da priznaš. Ja, ne, neke si mu rekao šogi. Pa zavolio onog čuku, di neće mene, majke. A slabije na čupavce. Ne.